Evo nas u prelistavanju, danas gost Miša Vacić, predsednik Srpske desnice, pardon, Miša, dobro jutro, dobrodošli, Irina Veljković naša, dobro jutro i vama. Naslovna Informera danas, evo, piše se dakle o tome da Vučić i 7000 funkcionera Srpske napredne stranke sutra donose konačnu odluku o izborima, ali isto tako Informer na naslovnici piše da je Dragan Đilas besan zbog malog broja izašlih ljudi na protest. Možda je besan zato što isti broj funkcionera koliko će se okupiti na glavnom odboru, izvršnom odboru i predsedništvu je broj koje je Dragan Đilas uspeo da okupi na dugo najavljivanom, gotovo mesec dana su najavljivali famozno 13. i kao što smo svi imali prilike vidimo ništa. Izneli su neke zahteve koje verujem da ni oni sami ne razumeju. Koliko su realni ti zahtevi opozicije? Prvo, zahteve, mora da ponovimo da bi gledalci znali o čemu se radi, traže slobodne izbore i slobodne medije. Ja ne vidim da su izbori neslobodni. Lično sam učestvovao 2012. 13. 14. na izborima samostalno kao predsednik Pokreta 1389. 1389 je izašao. Nismo uspeli da pređemo cenzus. Tada niko od desničara nije uspio preći cenzus, ni radikali, ni DSS, ni Dveri. Prosto ne mogu kažem da je zato nepravedno postavljen zakon, već narod nije hteo. A zato sam pokrenuo pre godinu dana ujedinjenje Srpske desnice i ne sumnjam da ćemo sada moći da pređemo cenzus i ne ljutimo se na zakon, iako je zakon postavljen još od vremena Demokratske stranke, znači to je Đilasov zakon i on treba se ljuti na sebe što narod ne prepoznaje njega. Ja razumem zašto ga ne prepoznaje, jer ga prepoznaje po zlu. I normalno je da ne može ni on, ni Boris Tadić, ni niko ko je bio visoki gradski i republički činovnik danas da pređe cenzus zbog nedela koje je počinio. Možda uspeju ovako ujedinjeni njih 7000. Vidjeli smo tamo da je juče bilo, prekjuče, više funkcionera nego na bilo kom skupu bivših funkcionera. Znači i Zoran Živković, i Boris Tadić, i Borko Stefanović, ali niko od njih nema više nikakav ugled u narodu. Ima legitimitet, jer kad pogledamo na samom početku, dok su govorile nestranačke ličnosti, bilo je više. Oni su pokušali da sakriju za tih umetnika, ali vidimo da narod je to prepoznao. Pa na minus 20 je bilo više ljudi kada su bili ti umetnici, nego sada na plus 20 kada su stali na čelo politički lideri. I mislim da je vrlo jasno svima da nema više ništa od toga. Dobro, pošto smo rekli izbori, zatim uređivački, ajde kažemo kolegijum Radio televizije Srbije jedan je od zahteva i da se regulatorno, odnosno REM, isto bude pod kontrolom. Sad čijom kontrolom, pošto dobro znamo da u REM-u su nestranački nezavisni ljudi. Oni bi da bude pod njihovom kontrolom, zato što ja ne vidim da nigde se oni uopšte obraćaju drugom delu opozicije, radikalima, Srpskoj desnici, mislim, DSS-u. Postoji veliki broj opozicije koji nije na liniji sa ovom opozicijom koja je izašla i mislim da oni se ponašaju kao neki diktatori koji žele da dođu na vlast bez izbora, jer navikli su. Boška Obradovića je u parlamentu uveo američki ambasador, iako ga narod nije izabrao, falilo mu je, imao ispod 5% i poljuljkani time i ovi su došli na vlast prvi put 5. oktobrom, znači ne izborima, već nasiljem, paljenjem skupštine. To je demokratija, pošto oni idu po telo. To je njihov vid demokratije. Ono što narod neće sebi da dozvoli, to je da se po drugi put prevari. Jednom su ljudi naseli na priče samo da ode, bilo ko drugi da dođe, bit će nam bolje i onda je otišao Sloba, došli su oni. Danas se još uvek saniraju greške njihove vladavine, to jest ne greške, već oni su namjenski uništavali i vojnu industriju i našu celokupnu industriju, fabrike su privatizovali, narod su umesto ponosnih radnika pretvorili u tehnološki višak, u žrtve tranzicije i ljudi im to dobro pamte. Pa videlo se i na tom njihovom protestu kad se Tadić pojavio da mu je narod zviždao, tako da
ja razumem da tamo ima dosta nezadovoljnih građana, ali ti građani ne treba da slede one koji su nas doveli do toga da i danas i kad se nešto radi, da nam je teško i dalje, već treba se okrenu nekome drugom, ako se nezadovoljni ovom vlašću, neko koji sva druga opozicija mimo ovih ljudi koji ne može... Koliko je realno da se dijalog... Koliko je realno da se dijalog vrati u parlament? S obzirom, evo imamo na nastavnoj strani da predsednik Srbije odgovara na te zahteve opozicije, ne volim ultimatume na dijalog u parlament. A onda imamo s druge strane Borka Stefanovića koji kaže nećemo u parlament. Gde ćete da razgovarate? Gde je mesto razgovora? Mesto razgovora je svuda, ali na prvo mesto u parlamentu, kroz institucije. Problem je što veliki deo njih uopšte nije ni u jednoj instituciji. I meni je bilo zanimljivo kada je Demokratska stranka izdala saopštenje bojkotovat ćemo i parlament grada, i pokrajine, i republike, a oni uopšte ne postoje u parlamentu grada. Znači, nemaju ni jednog odbornika u Skupštini grada Beograda, a najavljuju bojkot gradske skupštine. Tako da, pošto oni žive očigledno u nekoj posebnoj dimenziji, onda ne možemo razmišljati o tome šta oni misle, jer nisu u skladu sa realnošću. Mi prvo težimo, Srpska desnica, da uđemo u institucije i da onda pregovaramo u skladu s našim programom sa ljudima koji će nam najviše biti bliski ostvarenju tog programa. I to je ono što smatramo odgovornom politikom. A da sad iznosim zahteve i da kažem sve je diktatura osim ako mene ne postavite odmah za ministra, to je nedoraslo svakome i... Ali interesantno da 4 meseca koliko traju protesti, iz nedelju u nedelju su njihovi zahtevi se menjali i do tog famoznog 13. aprila zahtevi su bili da predsednik Aleksandar Vučić podnese ostavku, Ana Brnabić, Maja Gojković. Sad kad je došao taj 13. kada su shvatili da je malo prvi zahtev je bio da se pronađu počinioci na Borka Stefanovića. Kad su oni pronađeni i uhapšeni, šta dalje? Onda počinioci na onog novinara kome je zapaljena kuća. Kad je uhapšen predsednik opštine koji je, mislim, stvarno monstruozno naredio to i treba da bude uhapšen, znači nije zaštićen ništa, je član vladajuće stranke, da, svima, onda, gde dalje, mislim, ispunjeni su njihovi zahtjevi. Da, ali onda je RTS bio, pa je onda bilo upad na RTS sa testerama i sa načinom kako su upali. Da li se vi bojite da će i kod vas upasti? To imam ja jedno pitanje. Pa to smo mi isto postavljali pitanje, da li mi kao novinari treba da se bojimo načina... Kao novinarke svakako, jer su oni osvedočeni nasilnici, pogotovo prema ženama, novinarima, nikad još nisu napali nijednog muškarca, što je malo simptomatično, možda se Boškić boji da izađe na crtu bilo ko muškarca, zato su i načine nad ženama koje se bave novinarstvom. I mislim da treba da se osjećate ugrožene, jer oni jedino što su poslali od poruka, to su bile poruke mržnje. Govor mržnje prema svima koji ne misle kao oni. Da, to smo imali prilike da vidimo i u subotu. Tek na kraju je rečen zahteva, ali sve vreme govore bila mržnja prema Aleksandru Vučiću. I šta se to dešava da vi toliko mrzite nekog čoveka? U redu. Politikom se ne slaže. Oni, ne, da, naravno. Vi se ne slažete politikom, ali onda dajte da iznesete plan i program. Od 2000. godine, sada je 2019. Aleksandar Vučić je na vlasti da 2012. došao, ali mi smo imali mi smo, znači, od 5. oktobra do 2012. dok su oni bili, nemamo puteve, nemamo škole, uništene fabrike. Sad u 2019. nikad... Nisu se te fabrike same uništile, to je jako bitno naglasiti. Oni su ih uništili. Oni su ih u bescenje privatizovali. Zašto ne mora Aleksandar Vučić sad time da se bavi? Zar nismo trebali da idemo korak ispred? 19 godina, odnosno tih 12 godina izgubili. Uništavana vojska, 12 godina je uništavana srpska ekonomija, 12 godina se u Srbiji ništa nije radilo osim da se raseli Srbija, da se ukine vojska, da se narod zatupi. Oni su uveli te realitije protiv kojih se danas bore, protiv kojih su najglasniji, a upravo je Đilas otac realitija. Tako da sve ono
što danas oni zameraju su zapravo oni inovatori i nema šta, narod je rekao svoje njima na ovom mitingu. Ja jedva čekam taj sledeći za 5 dana da vidimo, bit će ih još manje, verovatno će na kraju da ostanu samo funkcioneri, samo što za razliku od ovog skupa sutra da će bude 7.000 funkcionera, njih je 70 kad se okupe i mislim da više niko im neće izlaziti. Ali da nije malo poražavajuće eto koliko ova vlast bukvalno vadi kesten iz vatra, evo sad sa Švajcarcima. Imali smo donedavno proteste ljudi zbog kredita u Švajcarcima, onda su ih u jednom momentu opozicija ih podržala. I onda sada država mora da reaguje, mislim, mora da reaguje, naravno, to su građani koji su svi razboleli i troduplo isplaćivali sve svoje kredite, ali ko ih je, kako bi rekli žargonski, uvalio u sve to? Da. Ti ljudi su uzeli kredite za vreme vlasti Dragana Đilasa, zbog njegove neodgovorne politike ljudi su morali da se zadužuju, lično nisu mogli da zarade zato što su Boris Tadić i Dragan Đilas zatvorili fabrike, prodali ih svojim kumovima za 1 evro i Srbi su postali žrtve tranzicije za vreme vlasti Demokratske stranke. Šta su drugo ljudi mogli da rade nego da pokušaju da podignu te kredite, a ono što bi ja još napomenuo, oni su uništili sve srpske banke. Najveće srpske banke su uništene nakon 5. oktobra, doveli su strane banke koje su dale nepovoljne kredite našem narodu. Normalno je valjda srpska banka da finansira srpski narod, ne, oni su sve srpske banke, velike banke, snažne banke pozatvarali. Njihov partner dugogodišnji Mlađan Dinkić, Božidar Đelić, ekonomske ubice, ljudi kojima je zabranjen ulaz u Rusiju, Belorusiju, Poljsku, baš zbog tog ekonomskog terorizma, su ovde postavljeni od zapada da nam budu vršioci najviših finansijskih funkcija u zemlji i mislim da taj narod koji je stvarno ozlojeđen i napaćen više neće dozvoliti da nasedne ni na kakva njihova obećanja, a oni se ni ne trude da daju bilo kakva obećanja osim mržnje. Oni su frustrirani. Kako se očekuju, izvinjam se, rešenje za ove ljude? Jeste danas, evo, i ministar financija Siniša Mali, vlada danas usvaja zakon o Švajcarcima. To je lepo, meni je mnogo draže da vidim da danas se dižu ponovo srpske banke, Banka Poštanska štedionica je sve jača, Komercijalna banka, Vojvođanska banka, znači konačno se čuje za srpske banke opet, jako srpski rodoljub, stalo mi je za srpsku privredu, za srpsku namensku industriju, vidimo da smo i na tom polju sve jači i svakako i na bankarsku, jer nema potrebe bilo što strani bankari da rade kod nas, valjda smo sposobni sami da osnujemo banke mi Srbi i da država onda pomaže svoj narod i u vidu subvencija i kredita i bespovratnih kredita i tako će svima biti bolje za razliku od onih koji su zatvarali i preduzeća i banke i narod doveli do gole linije egzistencije. Danas mislim da je mnogo drugačije i da sad treba još više i bolje da se radi i zato je neophodno da se ponude i različiti programi kao što Srpska desnica čini. Mi se zalažemo za pomoć privrednicima, preduzetnicima, poljoprivrednicima na prvom mestu i to je ono što nas razlikuje od druge opozicije. Oni nude mržnju, mi nudimo konkretno da se čuva identitet, tradicija, da se vrati vojni rok. Kad to spominje, pitanje Kosova, pošto je to... Mi pozivamo na jedinstvo Srba po pitanju odbrane Kosova i Metohije, da ne sme da se odustane od toga, da svi kao jedan moramo da budemo i u trenutku kada veliki deo naših sunarodnika živi pod faktičkom okupacijom fašističkih taksi koje su uvele privremene institucije gde mora da im se švercuju hrana i lekovi, mi sebi ovde dozvoljavamo da se Srbi dele u Beogradu i da nema ni jedne poruke na tom mitingu vezano za... A ima poruke, ja se izvinjavam, evo... Poruke ljudi koji su ga izdali. Četvrte i peta strana, bez stida pristalice Đilasa, Jeremića i Obradovića pokazala pravo lice. Opozicija gazila heroje sa Košara. Eto, to je poruka. Pa to je poruka. Ako uzmemo da je Vuk Jeremić unazadio Srbiju time što kad je bio ministar spoljnih poslova je prebacio sa Ujedinjenih nacija na Evropsku uniju pregovore, što je neverovatno, to samo maloumna osoba može. Na nivou
Ujedinjenih nacija, imamo Rusiju, Kinu kao strateške partnere, sile koje nisu i nikada neće priznati nezavisnost Kosova i Metohije, dok na nivou Evropske unije su 4 države koje su mnogo slabije u odnosu s onima koje su priznale Francuska, Nemačka, Italija, Engleska, dok Španija, Rumunija, Grčka, Kipar nisu priznale, ali se mnogo ni ne pitaju u samoj Evropskoj uniji. To mislim da je čin veleizdaje, kao i pitanje koje je postavio Međunarodnom sudu pravde u Hagu o legalnosti proglašenja nezavisnosti, koje je isto pitanje koje može samo umno ograničena osoba postavi i koja je danas argument kada naša država pregovara sa međunarodnom zajednicom pa kažu pa šta ćete, jer imate odgovor suda pravde u Hagu. Tako da Vuk Jeremić ne može da govori o Kosovu, ne može da govori ni Boško Obradović koji je izdao kosovske Srbe svojom koalicijom koji je izdao sebe i onu kampanju oni da odu, a ovi da se ne vrate, evo vidimo. Ali strašno poražavajući, eto, 20 godina od Stefanović, koji ne može uđe na Kosovo jer bi ga Srbi tamo kamenovali, jer znaju da je on stavio granicu između Raške i Leposavića, između Novog Pazara i Zubinog potoka, znači on je uveo to razgraničenje, ja i dalje zovem administrativnu liniju, ali Borko Stefanović je faktički otac te granice koju Šiptari smatraju granicom svoje republike, a mi smo tu da ne dozvolimo to. Tako da s ovim ljudima se ne može reći. Vidjeli smo da je šiptarski novinar bio 2 mesta od Đilasa i pratio ga kamerom tokom cele trase mitinga, da su u šiptarskim medijima prenete pompezne najave kako je njih 30.000, kako je ovo najveći miting. Čak su išli do 100.000. Pa, eto, ja sam vidio u natpisu kod šiptara od 30, a po internetu sam vidio da je pisalo i 200.000 i koristili su slike sa sahrane Zorana Đinđića, slike novogodišnje koncerta, slike iz drugih gradova. Oni su toliko bestidni da se ne spremne da pokažu slike Pariza sa tamošnjih protesta s žutih prsluka i da kažu evo ovo je Beograd pobunjen. Oni znaju dobro šta je pobunjen Beograd, imali su to često protiv sebe dok su vladali i 2008. i 2004. i 2010. kada je stvarno ustajala srpska omladina i tada se događala represija. Ono što danas se njima ne događa, a protiv čega oni se navodno bore, niko od njih nije uhapšen, niko od njih nije u zatvoru, a ja sam bio žrtva režima Borisa Tadića i hapšen i proganjan upravo zato što sam protestovao protiv njih, jer nisam hteo dan Kosova, nisam hteo da dan Karadžića, Mladića, srpske heroje koji su oni uhapsili i isporučili, oni su izručili sav vojni vrh države Srbije, Republike Srpske, pa ti ljudi danas ne bi trebali sramote da izađu iz Pariza. Vreme ističe, ja se izvinjavam, nažalost. Za više vremena, samo kratko, evo za kraj, ne možemo da zaobiđemo vest koja je na svim naslovnim stranama, to je da je udovica Slobodana Miloševića preminula i sada je pitanje da li će biti sahranjena pored supruga u Požarevcu. Moj saučešće, ne bi dalje komentariš. Hvala. Hvala mnogo. Miša Vacić je predsednik Srpske desnice bio u predlistavanju, sva predlistavanja Studija B na našem YouTube kanalu.